Pratite jutarnji program televizije Bele Mi. Za kraj smo ostavili jednu onako izuzetno lepu avanturističku priču. Naime, članovi planinarskog društva Suva planina sa svojim prijateljima, dakle njih sedmorica, su od, sad ja moram, gledam ovako, to sad nema veze, od 9. do 15. februara popeli najviši vrh Afrike, popeli Kilimandžaro, koji je na nekih, ajde da zaokružimo, 6000 metara nadmorske visine. I dvojica od njih su danas ovde naši gosti, sa nama Igor Stupar i Andrija Ivanović. Dobro jutro, momci. Dobro jutro. Dobrodošli. Bolje vas našli. I svaka čast. Kako je posle 6000 metara i posle najvišeg vrha Afrike vratiti se u Niš? Čudno malo. Čudno. Ravno. Još uvijek se odmaramo od uspona. Bilo je onako izuzetno naporno. Mislim, prvih par dana je bilo onako, dok smo se aklimatizovali, ali završni uspon je bio težak, jer niko nije penjao na tim visinama. Sva sedmorica smo prvi put bili na 5895, da. Dobro, ajde da krenemo iz početka. Ako već nikad niste peli te visine, kako se došlo? Naravno, svaki planinar želi da osvoji Kilimandžaro, to mi je jasno. Ali niste peli te visine i šta, rešili, idemo mi na 6000 metara. Ovako, ja i Andrija smo imali prošle godine ovu priliku da se uputimo u Maroko. Bili smo u Maroko, penjali smo, da kažemo, najviši vrh Severne Afrike, Tupkal, planina Atlas, 4200 metara. Ali ostali članovi ekspedicije nisu imali prilike da dodirnu te visine. I nekako smo ja i on bili neki organizatori ove cele priče. Znači, pre nekih otprilike, da kažemo sad već 4 mjeseca, smo se dogovorili za taj Kilimandžaro, dobili neki kontakt, stupili u kontakt s ljudima tamo u Tanzaniji i eto, napravili neku akciju. U međuvremenu smo uspeli da stupimo u kontakt i sa tim nekim prijateljima koji su ljubitelji eto, prirode, nisu penjali neke velike visine, ali eto, rekli su što da ne, ajde da probamo i eto, ušli smo u tu neku priču. Čekaj, kad kažeš to što da ne, kao da treba da se popneš, ne znam, do Čegra, pa i do Čegra, da kreneš da se popneš, pa kažu, malo ko će da kaže što da ne. Malo smo ih mi, ono... Zarazili, ja? Da, jesmo, zarazili smo ih malo i planinom i rekli smo da, pošto znamo da su fizički dosta spremni svi smo bili u treningu i ovo, tako da smo odlučili, ajde, da probamo da se spremimo i da napravimo taj put na Kilimandžaro, što se i desilo. Eto, imali smo nekih 3 mjeseca otprilike za pripremu i zaista smo otišli onako da kažemo full spremni. Imali smo svaki vikend smo penjali neke vrhove ovde u Srbiji, čak smo nešto i ovde oko Srbije išli, smo u Bosni, Crnoj Gori i Bugarskoj, tu smo neke vrhove penjali i onda smo eto februara onako dosta dobro fizički pripremili i odlučili da krenemo. Dobro, kako izgleda to sad kad pričate, ali stvarno kad pričate to izgleda kao da je to sad negde tu iza ćoška, pa kao ajde sad mi smo malo se spremali i op Tanzanija, op Afrika, op Kilimandžaro. Kako izgleda to red? Kad volite to, to nije problem, mislim ono. U glavi je najbitnije da budete spremni. Spremili smo se mi, mislim, godinama unazad jer smo penjali i vrhove po Balkanu i tako dalje. I onda eto kad se rodila ta ideja, samo su se pojačale te pripreme, intenzitet tih priprema. Trčanje, teretana, plus naravno bez planine ništa, planina je tu osnova. I eto, kad se skupila ta ekipa, sredili se tu, dogovorili sve tu logistiku sa tim timom iz Afrike. Inače, taj tim čini 27 čoveka, čisto da ljudi imaju... Oni su logistika, da. Oni idu sve vreme, kako to su oni šerpasi? Da, oni idu sve vreme sa vama od kampa do kampa. Tu su znači nosači, kuvar sa njegovim pomoćnicima. Zatim ovi vodiči, imate recimo trojicu vodiča koji su samo za taj završni uspon. Tako da, cela ta grupa ljudi je 27 čoveka plus na sedmorica. Tako da, ono, oni, kažem, su nas sačekali, mi smo sleteli na Kilimandžaro nacionalni aerodrom i odatle smo išli u Arušu, to je grad tu blizu Kilimandžara, nekih 2-3 sata od te početne tačke. Tu smo bili prvu noć. Sutra dan smo krenuli, mi smo išli, eto, čisto da gledalci znaju, Mashame rutom. To je jedna, zove je Viski ruta, to je kao najlepša ruta na Kilimandžaru, ali se spava u šatorima. Pošto imate ovu standardnu rutu, tu imate, kao spava se po ovim kućicama, tako već, da? Kućicama se spava nekim drvima. I eto, 7 dana uspon, to je 6 dana, 7. dan je silazak. Ono, sve je prošlo u najboljem redu. Imali smo manjih problema kad smo bili taj završni uspon, pošto završni uspon se kreće uveče
u 12. celu noć se penjete, hladno je, gladni ste, umorni jer prethodni dan niste spavali. Mislim, probleme u vidu vrtoglavice, mučnine, jedan drugi imao dijareju, svih šest recimo dana i evo ovom primu ga pozdravljamo. Ali je izdržao, jel? Svi smo popeli. Dakle, svaka čast. Dobro, kako je to izgledalo po danima? Ide sad... Ovako, uspon, znači, kreću te mašame kapije se zove, na 1800 metara, tu vas dovozi ovaj kombi, tu se pakuju ovi nosači, mi naše stvari pakujemo i krećemo, uspon kreće se 1800 metara i prvi uspon, prvi dan prelazimo otprilike za 5,5 sati, nekih 11,5 kilometara na 2900 metara je prvi kamp. Tu se, znači, dolazi otprilike u nekim popodnevnim satima, mislim oko 3-4 koliko već. Odmara se, spava se i ujutru rano oko 6 se kreće drugi dan. Drugi dan smo išli otprilike nešto malo manje, otprilike 6 km, sa 2900 se penjete na 3900. Tu je taj drugi kamp. Posle, nakon toga, imamo dva dana za klimatizaciju. To se uglavnom traži na tim visinama da se radi. Ta dva dana klimatizacije, penjete se, znači, sa 3900 metara na 4600 metara, ali ne pravite kamp gore, nego se spuštate dole opet na 3900 i onda tu noćite. Tako se radi klimatizacija na tim velikim visinama. I upravo su ta dva dana možda i bila presudna u celoj ovoj akciji. Mi smo zapravo i tražili jedan dan više, jedan dan aklimatizacije upravo zbog toga, zbog te visinske bolesti. Jer ta visinska bolest se uglavnom javlja nakon tih 3900 metara. Ne može da se upadne u hipoksiju ili može? Pa, može. I mislim, u principu, da gledalci znaju, taj završni uspon je najteži jer bukvalno imate i za 7-6 iza sebe 6 dana pešačenja, otprilike nekih skoro 40 i nešto kilometara, jer onda treba da odradite taj završni uspon koji traje otprilike nekih 9 sati. I uz put na gore smo čak i viđali ovo ljude koji su odustajali, dosta ljudi je odustajalo i mlađih i starih, tako da nije baš toliko lako, taj završni uspon je baš onako specifičan i dosta težak, tako da još se radi noću, u 11. uveče se kreće, tako da manjih problema sigurno, ja sam siguran da se kod svakog čoveka na Kilimandžaru javi. Znači, da li je neki vid vrtoglavice ili bol u glavi ili mučnina ili jednostavno, na primjer, meni lično se desilo zadnje dana da uopšte nisam imao apetit. Znači, uopšte, nula apetit. Kao gladan si nešto na sekunde, ali to se odmah izgubi i bukvalno ti telo ne traži hranu. Jasno. Tako da ovaj drugi isto imao tu dijareju i njemu svaka čast, jer je bukvalno od drugog dana imao problema i do poslednjeg dana izgurao je stalo, ne znam kako. Ali nije odustao. E sad, koliko je važno upravo to, koliko za ovakve izazove? Naravno, fizička spremnost je nešto na čemu ste radili, psihička spremnost je i ta jačina psihička, psihološka, kako god, možete da popnete mnoge druge vrhove, ali to koliko ste psihički spremni, koliko ste psihički jaki, je u stvari, pretpostavljam, presudno da li ćete odustati ili popeti. Tako je, baš te završne noći kad smo svi bili, kad je počelo, jer mi smo, kažem, krenuli oko 12 i oko 2-3 već počinju da se javljaju problemi. Svi smo dobili vrtoglavicu, jako smo danima pre toga se hidrirali, jer najveća je porada, mora da se pivi što više tečnosti i da se jede. Evo što on kaže, kad nije imao apetit zadnja dva dana, moralo da se jede na silu. I mora mnogo tečnosti, mnogo. I sve smo ispoštovali, ali ipak ono. Još samo ovo da kažem, da posle 3000 metara kažu da svaka druga osoba razvije simptome visinske bolesti. Naravno, javljaju se i ranije, ali kažem ono, posle ono, bukvalno da... Posle 3000 je uglavnom svaka druga. Ono što je bilo najbitnije tamo u tom trenutku jeste čak ekipa. Znači, to moram da naglasim. Znači, bili su trenuci kad u jednom trenutku možda staneš i razmisliš, a ipak nije ovo, znaš, za mene. A onda ovi drugi krenu da guraju. Da, onda te ovi drugi guraju, pa možemo, pa ovo, pa ono, tako da mislim da je dosta doprinulo to da ta dobra energija između nas i ta ekipa, mislim, znamo se, ono, dugi niz godina i nekako smo se bodrili od prvog do poslednjeg dana.
A vremenski uslovi? Vremenski uslovi su bili savršeni. Uh-huh. Na Kilimandžaru imate... Vidimo po fotografijama da nije sad... Mi svi obično zamišljamo ne, sad... Ne, to su već u oblacima. To su već u oblacima. Svi obično zamišljamo kad treba neko se penje na neku visoku planinu, sad je to sneg. Naravno, Afrika ne može da bude Afrika, pod sneg. Da. Pa na Kilimandžaru je bio taj... Uh-huh. Taj snežni pokrivač, uh-huh. ali međutim zbog globalnog zagrevanja ostalo je još par glečera, svake ali ono... godine se svanje... Ali Kilimandžaro je vulkan, jel? Tako yes. je, stratovulkan, uh-huh. da. On ima tri te vulkanske kupe, mi smo penjali taj srednji, taj Kibo, gde se nalazi taj Uhuru pik, najviši vrh Afrike. Dobro, uh-huh. evo pomenuo si ekipu, to zajedništvo, to što vučite jedni drugi. Je li bilo, mislim, straha? Ljudski je da se oseti strah? Pa jeste, upravo ja mislim da je... Ako mi kažete da nije bilo ovde pa ne, jeste, da. Ono, pa mislim, možda na završnom, da. Da, mislim da je tu na završnom se najviše možda osjeti ta neka doza straha i generalno najviše se ti uplašiš za sebe, za svoje zdravlje zbog te visinske. Uh-huh, uh-huh. Međutim, ja moram stvarno da naglasim da je ekipa iz Tanzanije i ovi ljudi koji su organizatori cele priče, te agencije, to oni su dosta dobro organizovani. Znači, mi smo svako jutro i svako veče ovo imali testiranja. Znači, ti si u svakom trenutku znao u kom si zdravstvenom stanju. A kako to izgleda? Pa, meri ti se saturacija ovo, nivo kiselnika u krvi i puls i pritisak. I otprilike si znao i u savetu sa njima si znao da li treba da nastaviš, da li je ovo dobro. Ako se desi da ti ta saturacija dosta pada, oni ti savjetuju da odustaneš. Mi nismo imali tih problema, mi smo imali tu neku standardnu, baš onako, saturaciju, svi smo imali ok, tako da smo u dogovoru s njima došli od toga da smo svi full zdravi i pre tog završnog uspona smo imali informaciju da su nam rezultati dobri. Dobro. Iako smo sećali neke tegobe u jednom trenutku, ipak smo nastavili. Ja mislim da tu verovatno i pretpostavljam da u nekim trenucima proradi najjače srpsko oružje, to je srpski inat. Tako je, da. Ovde sam došao i sad nema nazad, gde da se vratim u Niš i da kažem nisam potao. Ima i toga, ima i toga, da. Malo pre ste mi rekli da se verovatno prvi put desilo da se na vrhu Kilimandžara u jednom trenutku nađe šestorica Nišlija. To je neka sad informacija, mislim, to sam ja sad nešto... Nešto ste se prebrojavali. Pa da, nego nisam proverio tu informaciju, ali stvarno onako interesantna informacije da 15. februara u 8 sati tačno ujutru na krovu Afrike su bile 16. Odakle ovaj sedmi mučenik što nije Nišlija? Iz Beograda. Morao da se prilagodi. Da. Ma i on je Nišlija, njega smo računali kao ono sedmi član ekipe. Dobro, sad pazi, mnogo je lepo kada uradite ovako nešto. Pretpostavljam osjećaj, ne znam, ajde, to nismo rekli, osjećaj kad ste popeli vrh. Osjećaj je neverovatan. Da, i mislim, prosto, sad ja kao tražim da mi se prepriča. Prosto, prosto taj osjećaj, mislim da ne može rečima da se opiše taj osjećaj. Šta kad pukne pogled sa 6000 metara? Šta vidiš? Vidiš li nešto? Kako ne? Pa interesantno je, kažemo, što je to stratovulkan i vidi se recimo ova druga planina, aha. Meru, koja je recimo relativno blizu i onda se vidi, ali se vidi dole ono, jer su dole ravnica, dole je savana i ovo, tako da je vrlo interesantno. Ali taj osjećaj je tek stigao posle par dana, bar mene lično, jer gore kad ste umorni ste, kao ajde brzo da se slikamo, jer čeka, dosta ljudi tu čeka da se slika pored tog znaka gde piše Tanzanija, krova Afrike i tako dalje. Tako da je bilo potrebno par dana. Verovatno tek kad smo se vratili u Niš, jer smo bili baš umorni i naporan je let bio i to. Dobro, kako je bilo odmah po spuštanju? Ste imali dan oporavka pa vratili? Dan oporavka pa smo bili na safari dva dana i onda smo se vratili u Niš. Ma mnogo vama loše bilo. Gde su slike sa safarija? To drugi... To možete ovog gospodina da pitate. Gde su slike s to? Onda sledeći put morate sledeći da dođete put, da... Posebnu emisiju ćemo da napravimo. Posebnu emisiju o avanturama. Dobro, sad kad ste osvojili Kilimandžaro, šta dalje? Dođemo u ovo ovako, pretpostavljam, jedna vrsta zavisnosti. Nismo spremni za ova teška pitanja. Dobro, ali pretpostavljam da imate u glavi imamo. Nešto. Imamo. A nećemo da pričamo... Nećemo još uvek. Da se čekamo malo, da. Dobro, šta je generalno najveći izazov za planinare? Ok, Kilimandžaro, Mont Blanc, Mont Everest? Pa da, izazov. Previše je izazova. Mislim, sad sve zavisi i Kilimandžaro, recimo što se tiče visine, izuzetno naporan jer je 6000 metara, ali nije tehnički zahtevan u smislu da ne mora da se koriste cepini, dereze, uže i ostala tehnička oprema. Jasno, zato sam i pitala za ovo. Da, ali pa eto, mislim, ono, svakom je nekako cilj tih Himalaja, tako da, eto, vidjet ćemo da li ćemo da ono, ali
realno na Balkanu toliko ima vrhova koji mogu da se penju da čovjek može da potroši ceo život samo da penja ono. Srbija, Bosna, Crna Gora, Albanija, dole stvarno ima previše vrhova. Odakle vama, momci, želja i kako ste uopšte krenuli da se bavite planinarenjem? Ja sam otprilike krenuo pre nekih 3 godina, on je možda malo... Malo duže, jel? Ne, kasnije, on je kasnije krenuo, da. Mi smo se onako bukvalno preko jednog prijatelja upoznali i eto krenuli, pošto sam ja imao neku svoju ekipu tu iz društva i tako smo krenuli da planinarimo pre nekih 3 godine i onda se eto javila želja. Od prošle godine smo se učlanili u planinarsko društvo Suva planina i sad smo eto već skoro godinu dana, tačno će biti godinu dana marta i to je to tako. U principu, priroda je ta koja nas je u stvari pozvala. Dobro, dobro. Ma mislim da je priroda, mogli ste da šetate po okolnim brdima, ali ovo je već neka vrsta adrenalina koji... To krene spontano, jednostavno krenete, popnete se na trem i onda nekako dalje krene. Ja sam sa njim popao prvi put trem i bukvalno treći uspon bili smo na Durmitor, pa onda Maglić, pa to. Znači to je bio baš ubrzani kurs, baš se krenulo krupnim koracima. I ovim putem evo da pozovemo sve i mlade i starije ljude da su članovi u planinarsko društvo Suva planina, najstariji klub u Nišu, tako da ono. Da dođu da vide, ne krenu prvo od trema, pa posle vidjet će da ih put vodi. Dobro, koliko je potrebno, sad ajde da vas ne pitam, mada u principu više ništa nije ni nepristojno u Srbiji pitati, je li zahtevno finansijski? Mislim, uopšte sve to i oprema i... Ovakve ekspedicije jesu. Ekspedicije, da. Ovakve ekspedicije jesu. Planinaranje kao planinaranje uopšte nije finansijski zahtevno, znači... I planinarsko društvo Suva planina svakog vikenda organizuje po nekoliko tih uspona ovde u Srbiji. I to su stvarno onako, kad sad pogledamo neke cene koje su sad trenutno ovde kod nas, su zaista smešne pare. Oprema kao oprema, bukvalno ne mora ni da se uzima neka nova oprema, može čak i neka polovna oprema da se uzima što se tiče tih nekih vrhova ovde u Srbiji. Što se tiče ovih ekspedicija van zemlje i ovakvih nekih ekspedicija, oprema je možda čak i presudna bila u ovom našem, na primjer, slučaju. Imali smo zaista dobru opremu, dobre vreće, dobre podloške, dobre šatore, jer moramo da uzmemo u obzir da su noći na Kilimandžaru izuzetno ladne. Znači, temperatura se spušta čak ispod nule, otprilike. Završni uspon smo krenuli otprilike na minus 15. Na minus? Na minus 15. 15? Da. Dobro. A krenuli smo uspon, ja sam, na primjer, lično krenuo u šorci, u majicu sa 32 stepena. Znači, to su ogromne razlike u temperaturi su prisutne baš na Kilimanđaru. I po tome i jeste poznat Kilimanđaru. Po tim nekim klimama, otprilike, mislim da 4 različite klime se menjaju na tom usponu od tog gejta gde smo mi krenuli do samog vrha Kilimanđara. Za sve to je potrebna ta neka određena oprema i dobra i kvalitetna oprema. Da, i to je, pretpostavljam, jedan od razloga što je pored visine Kilimanđara jedan od onih vrhova koji svaki planinar mora da osvoji, jer kao svoj neki lični cilj. Upravo te temperaturne razlike, 4-godišnja doba. Kako se psiha pripremi na to? Ili kreneš pa usput? Pa i usputa i pre toga se spremite, mislim, ono, imate za cilj da se popnete i to je to. Naravno, ne treba sad čovjek da ide do nekih granica, jer stvarno mogu da se izazovu ozbiljni zdravstveni problemi. Treba čovjek da zna kada kaže dosta, kao što kažemo, vidjeli smo ljude na kiseoniku gore, recimo, koje spuštaju odmah, jer ako se nekom, ono, sloši gore, mora što hitnije da se iđe na nižu nadmorsku visinu zbog kiseonika i tako dalje. Tako da... Imali smo sreće, a to da smo sva sedmorica bili na vrhu i to je to. E sad, ja malo prepomenuh hipoksiju, većina ljudi verovatno i ne zna šta je hipoksija i kako je moguće upasti u nju. Pa znate kako, sam taj nedostatak kiseonika dovodi do... Upravo zbog velika visina, veća razređenost, naravno. Da, veća razređenost, drugačiji pritisak i tako dalje. Sve to se pomera s kako se penjete sve više i više i onda se neki, kažem, procesi... taj manjak kiseonika dovodi do raznih nekih poremećaja. Dijareja, povraćanje, mučnina generalno, vrtoglavice, tako dalje. Da ne pričamo o ovim težim poremećima kad se skuplja voda u plućima ili recimo u mozgu. To su već neki ono koji mogu da budu... Baš ekstremi, jasno, i fatalni mogu da budu, naravno.
Dobro, a kada jednostavno, eto sada ste popeli, još uvek svesni ili niste rasvestili da je bilo šta je bilo, još malo vremena. Jel ja moram pitam i za taj safari, a o safariju ćemo drugi put. Mislim, prosto popeti 6000 metara, onda biti dva dana na safariju. Ja vam, momci, užasno zavidim sad. Ja pritom sam divna jedna osoba i uopšte nisam zavidna. Kako je bilo to sad? Mislim, to je nekako kao šlag na to. Jel tako? Da. Mm-hmm. Baš smo se onako maksimalno pustili i uživali. Bili smo otprilike dva dana, tako? Dva dana smo bili na safari i ono, neverovatno iskustvo stvar. Što pa bi ste naprimer, radili, to bi, znači, naprimer, šta ste radili? Svaki gledalac treba, ako već ne može na Kilimandžaro na safari, obavezno. Mm-hmm, pa daj, evo, samo tu je, samo završim jutarnji program, pa sam razmišljala da skoknem. Ništa, morat će da dođu momci ponovo, pa ćemo morati da pričamo i o safariju, šta sad da vam radim. Ja sam jako sretna što ste bili gosti jutarnjeg programa i veliko mi je zadovoljstvo što sam, wow, evo, imala tu mogućnost da vas ja lično upoznam i da vas vide naši sugrađani. I ništa, čekamo prvo priču o safariju, a onda čekamo te nove vrhove i ta nova osvajanja i to što nećete da kažete, mislim da znam gde. Mislim da mogu da pretpostavim gde ćete. U međuvremenu, malo tu, okolo, naokolo. Tako. Pa da, sad ćemo malo da penjemo tu po Balkanu ove naše vrhove, pa eto, vidit ćemo na leto neki... Nešto drugo, dobro. Nešto drugo, da. Sad bi on rekao, ali sad su se dogovorili. Stao sam. Dogovorili se da ne pričaju u redu, jer nećemo da pričamo unapred. Momci, očekujem vas sa pričom i fotografijama sa safarija. Još jednom sve čestitke. Hvala puno. I ništa, ja ću da nastavim da vam zavidim, a lepo vam zavidim, nisam ono zlobnica, nego uživam u vašim pričama i fotografijama kao i naši gledoci. I vidimo se vrlo brzo. A ja ću da iskoristim ovu priču, ajmo ovom lepom pričom da se pozdravimo, poštovani gledalci, za danas. Ja ne znam da li je moj Stefan video poruku, ali ako nije, ja ću sada ga podsjetim. Lady Shop, da, jeste video, da. Hvala vam što ste bili ovo jutro sa nama. Jutarnju ekipu čine Stefan, Miki, Goran i Ana. Ljubimo vas i Vlada, naravno, Vlada, mladi kolega Vlada. Ljubimo vas, vidimo se mi od ponedeljka, sutra vas čeka i oca, a ove momke dovodimo što pre.